Mlada atletičarka Mina Stanković novi je biser pirotskog sporta. Kraljicu sportova atletiku i brzo hodanje zavolela je zbog starije sestre. Već 5 godina bavi se ovim sportom. U ovoj sezoni je postala juniorski i seniorski prvak države u brzom hodanju na 5 km i ispunila normu za evropsko prvenstvo za juniore u Jerusalimu. U Izraelu je zauzela 7. mesto. Trenirali smo jako za to, iskusno, pametno i očekivali smo da budemo prvi 10. Bila sam 7. na kraju i to je ogroman uspeh. I nacionalni rekord. Da, nacionalni rekord, 24:18 je bilo i to je odlično. Skoro si to očekivala ili možeš još više? Pa, očekivala sam, zato što sam se mnogo trudila, radila sam za to i na kraju ispalo sjajno. Njen trener Predrag Krstović ističe da je Mina novi biser srpske atletike. Izuzetan rezultat i plasman. Rezultat 24:18, novi državni rekord, a plasmanski 7. je u Evropi. U toj ekspediciji gde su bili 25 vršnjaka njenih na evropskom prvenstvu u Jerusalimu, ona je sveukupno sa rezultatima bila 7. Tako da je u toj gornjoj granici tih vodećih, da kažem, pored Angeline Topić koja je bila prvak Evrope, Mala Boberić isto je učenik Dragutina Topića, one, njih dve su uzele medalje na troskoku, znači ova skoku visao, Mala Boberić na troskoku i imali smo još jednu medalju u troskoku. I klubski kolega Jovan Delče punje reči hvale za Minu, zajedno treniraju, pomaže joj svojim sugestijama. Sam rezultat pokazuje 7. na evropskom prvenstvu nije malo, ja sam bio 12. znam koliki rad i trud treba da se to postigne. U prvih 8 na svakom takmičenju plasman je izuzetan i želim je tako i da nastavi, još bolje da bude, nadamo se, nekoj medalji sa svetskog i evropskog prvenstva. Naravno, zajedno, to nam je neki cilj, zajedno da odemo na olimpijske igre. Odmah posle evropskog prvenstva u Jerusalimu, Mina je 3 nedelje bila na pripremama juniorske reprezentacije Srbije na Kopaoniku. Čeka je novi izazov, treba ostvariti normu za svetsko prvenstvo koje je na programu naredne godine. Pripreme na Kopaoniku 21 dan, pa isto treniralo se jako za 10. oktobar, svetsko prvenstvo na 10 km i 10. oktobra trebam da oborim normu. 50-40 je norma i nadam se da ću da je oborim. Sigurna sam da hoću. Mina će posle nekoliko domaćih takmičenja u septembru do norme za svetsko prvenstvo pokušati da dođe na mitingu u Hrvatskoj 10. oktobra. U atletskom klubu Pirot i reprezentaciji Srbije ozbiljno računaju na našu mladu atletičarku. Ona to vraća vrednim radom. Trenira 2 puta dnevno, ponekad i po 5-6 sati. To uliva optimizam da će Mina u budućnosti stići do vrhunskih rezultata.